Spicciolo la gattino, ti fa che non ti dare un buon. Aș da mâna de mă exere pe noapte. Direct o de acasă vezi că monte scanie pece gori ovde. Zici tu trebuie să schimbă că este schimbă de costă ti tu pe noapte, druже. Lubili se. Da, da. Lubili se, gospoda, tamo. Rekla ona Rešićke, ali rekla da ne kaže nikom. Naravno, Rešićke meni rekla. Kao, nemoj da kažeš, reći će ti ona, kao rekla je, kao. Mo, reći će sad, Bane, na radiju sigurno. Čuo sam ja u izolaciju, si nas dođeš, a tam u izolaciju kod Tare, to će sa Tarom, kod njih je u prihranu. Ja pođu tamo, a da... Pa da, sad će, pa da... Da, ali sad će da kaže... Bože, šta je ovo sepsa, druže? Da, ali sad će da kaže... To se setiš te, sad ćeš on to priču, da je to uradilo, zato što je on kao igrao. Pa se nije to je? Sad će da kaže da je to uradilo, da je tam kao igrao sa Aleksandrom, evo kada je ono kako, kako je kaže. Oni kure, pa je to razlog da je ona... Ma daj, molim te, pusti me tih priča, majke ti. Kako mirišem kod Dušana. Da, da. A pre toga njega gađa pepelom, poliva ga. Ma lakše mi nego ono, znaš, sam osjećaj. Ne, pa pre će... E, a ja sinu... Teže je, mislim lakše. Emotivno teže, ali lakše, brže će da mu se zgadi. Ali nek ti se vraća... Brže će da mu bude lakše. Samo neka ti kaži, ja zove ti kažem, stvarno je tako. Nekad ti se vraćaju neke stvari konkretne koje prema tebi... Ružne. Ružne u glavi. I onda ti vidi da li ti na osnovu tog postupka, da ono na tog postupka zaslužuješ da ti budeš prisutan pored tu, razumiješ? Ma da. I onda tu će ti biti odmah ravnomjerno. E, ne grize me savjet zato što je u ovoj situaciji ona bila preloša prema meni. I odmah tu... Razumiješ? Oni grize mene više savjesno neko. Nema zašto sad više ni da ga grize. Nema šta mene, nego mi je osjećaj sam taj unutar. Znaš ono, sramota me dođem u kuću. A i sad me, znaš, sineć je pio, pa sad ima one pojačane reakcije. Znaš one poluanksioznosti i ona sranja, razumeš, idiotska. Pio si sinoć pa si plakao nešto, reče mi neko. Nije kraj, ovo ću, to nam je najlepše plakanje, najkraće je bilo. To, znaš ono, ređam plakanje, ređam plakanje. Pa pjeva, ne, šta si ono pjevao ovde? Kaka stiva, da. Došlo, brate, napala nju, jebote, napakovala mi devojku, znaš ono? Pa dobro, ona je naduvala tu priču namerno da bi ovo odradila, onda rekla to sam zbog toga uradila, ako vidi da joj ova ide noga u dupe. Razumeš posle toga? Ako sad on bude hladan i ne bude prema njoj kako ona misli da treba da bude, ona će onda da kaže to sam uradila zato što onda vidi kako je i to je u stvari radilo što je sradilo. Pa nije on, pa nije on išao tamo sa nekom s kojom je on nju prevario. Ma da. Što se nije sad, što se nije s Mensurom poljubila? Sa mnom si što se nije tipa da. S Mihićem poljubila, razumeš, to bi bio i... Ajde, ako nema inata tu, ne mogu se ja ljubim i jebem iz inata, druže, nego što mi se radi. Ne, Bogu. Čuj, iz inata ćeš ti nešto. Ne razumeš? Pusti me te priče, majke ti. Što bi rekla Ilma, jeftina demokracija. Koda pa to neko sluša. Ovi ljudi misle da se mogu rečima izvaditi. Ovde se ne možeš rečima izvaditi. Ovde samo postupcima možeš da se izvadiš. Ovde se zna čije se reči slušaju. I čije reči gledalci vole da čuju. Ostalo sve, druže, vi koji imate pripravite postupke, vas niko ne sluša jer ste skloni lagati. Ko je va? Pa ljude koji imaju priče, akcije, aktere i ostale stvari. O, dobro, kako koga, bro? Koga briga šta priča, tako vam postupci drugo rade. Nemoj ti mene da ubrajaš u te... Dobro, imam pravo, Mensure, na svoje mišljenje. Imam ja pravo, kažem šta ja hoću. Ne, najbolje ćeš mi ti sad pričat šta ću ja kažem. Zabranit, ali nećeš... Pa naravno, da nećeš. Pošto neću, ili ja tebi guram ili ja pričam. Znam, ali ugovoriš... Pa imam ja pravo, pričam šta hoću. Ja tako mislim. Trpaš u množini. Pa u množini pričam, zato što ja tako mislim.
Za, jel imam pravo? Okej, tvoje pravo je da misliš da ja pogrešno mislim. Neću ti sad reći nemoj ti meni pogrešno misliš. Nego ću ti reći okej, imaš pravo da tako misliš. Pa jel sam te ja ubeđivao? Ne, ali pa nemoj ni ti mene. Ja tebi sad kažem da ti meni na to što meni kažeš, imaš pravo da misliš tako pogrešno, ti ne kažem ti ništa, nego ti kažem imaš pravo da misliš da ja pogrešim. A ti ne kažem nemoj ti meni da tako. Ne, kažem ja. Ti pričam o načinu konverzacije. Ja tebi kažem, okej, ti imaš pravo da kažeš da je moje mišljenje pogrešno. I ja se možda slažem, ti to je, i slažem se s tim da imaš pravo, ali nisam te napao. Ne me napada ti kad pričam. Nije, jesi ja tebi. Pa ne kažeš nemoj ti meni tako. Ali nije, nego sad... Nego kažeš, okej, ti misliš tako, mislim da je pogrešno. Koji ja tebi što kažem, okej, misliš da je tako. Da ja lupam gluposti, pa lupam, pustim, kome jebe. Ne napadam ljude. Ja što tako priča, ja kažem jes tako je. Sad ćeš ja sad trudit te promeni mišljenje, ja tako mislim. O, normalno, da govorim samo. Ima dosta njih koji... Ovi ljudi da znaju da misle, ne bi im životi takvi bili. Ti slušaš mišljenje osobe koja tuče čašu u glavu. Ili tučeš mišljenje osobe koja je prevarila muža sa ovim... Pa ti vi da znate, zato mislite ne bi to radili. Ne bi stukli čašama u glavu i ne bi varali po televiziji. Koga bi, samo treba ton isključiti i gledati postupke. I to je jedina istina. Sve ostalo. Rekao sam, mi rečima imamo mogućnost da lažemo i da pričamo istinu, ali postupcima ne možeš da lažeš kad sedneš na kurac. To nije laž, nego ti ga furno, druže. Dobro, taj primjer je malo... Pa to je istina. Ona može, vidi, ona sad može da dođe nama da kaže nisam se jebala jer mi to videli nismo. Razumeš li me? Znači, ima mogućnost da laže. Ali postupak ne može da laže. Što kaže Alex, ovoliki naslov, Dalila skače do plafona. To je za sili do jaja. Majke. Naravno. A već su napolju još dok sam ja bio, krenule da se aktualizuju priče da je ona raskrinkavačica Mace Diskrecije. Kako ti, to su napolju priče, kako ti, i po emisijama i generalno, kako ti možeš da znaš i da raskrinkaš nekoga ako ne znaš šta taj neko radi? A kako ti možeš da znaš pravu istinu o tome šta neko radi ako se nisi našao na licu mesta? Da. E, to su bile pokrenute tada priče. Znači, kako ti da raskrinkaš devojku koja je priznala da se bavi prostitucijom? Dobro, to su pojedinci ljudi, zato ne treba stavljati sve u isti koš, zato što nema niko nisu svi uništili svoje živote. Ne, niko nije rekao su uništili, nego ja kažem da gledaoci, to jest ljudi napolju, u većini znaju koga slušaju, a u većini gledaju postupke ljudi koji su akteri priča. Normalno. Ti možeš da kažeš sad, ja nisam noćas spavao u izolaciji, ali tvoj postupak govori nešto da drugo. Da sam spavao. Pa, to je logika. E, i bitni. I onda oni gledaju postupak. No, da, bitni je postupak. Šta pričaš kad oni vide. Normalno. Znaš, jer ti imaš, kad pričaš imaš dve mogućnosti, da lažeš i da govoriš istinu. Ali kad uradiš nešto, nemaš dve mogućnosti, to je jedina istina. No da, urađeno. E, to ja pričam. Jer ljudi vidi, kad ste u vezama, u pičkama, lepim materinama. Razumeš? Svi su skloni muljanju, izvrtanju, i kriv, ko ti što si krivio realnost, ko ovo, ko ono, znaš? Nećeš da slažeš, nego, ali nisam na to mislio, pa daš drugi kontekst sve. Evo ti, ja, znaš, kažem, na primjer, što je bilo smisno. Šak, kad je posvađan sa Tavrom, mu se re. Kad se pomiri, priča slično, a... Pa, e, on, čupa. Pa to je ono kad sam ja pričao, Dejan, neće da kaže nisam pričao istinu, nego krivi. Zato te ljudi ne slušaju, nego gledaju šta radiš, druže. Ti priče, ti si pričao i da Lila je najbolja i da... Sad, nemoj se hvatati za svaku reč. Ma da, ma nekako. I da Lila je najbolja i da Lila je najgora. Ona je vikala i Dejan je najbolji i Dejan je najgori. A, funkcionisa... Ali onda moram uzeti i dvije, tri strane priče njegove, kapiraš? Ne možemo gledati samo jednom,
jednom smjeru njegove potpice. Znaš šta je jedini smjer? Ono što je uradio je jedini smjer. Ili nju samo, na primjer. Ono što su uradili je... Ja da sad ja imam jedno mišljenje koje odgovara nečemu i ja samo to mišljenje forsiram. I samo tu priču forsiram. Postoje 3-4 strane priče sa 3-4 različite aspekte. Da, možeš ti da gledaš na koji hoćeš način. Ali ti kažem da je postupak nešto što nema šta tu da se gleda. To je tako kako jeste. Urađeno. To je urađeno. Eto sad, možemo da gledamo taj čin u hotelu kao seksualni odnos, kao jebačinu i kao karačinu. Sad samo zavisi terminološki šta izabereš. No da. Može biti vođenje ljubavi. A može... će to sigurno, ali će tamo pri kraju. Ma kakvi. A možda ga neće ni puštiti. Što bi puštao? Šta? Da ga ubiju? Pa nisu ni oni. Jedino šta može, ako njega bude bolao kurac, znaš ono, ako vide da njega, da je on to prebacio negdje u kraju, uspomenama neku sitnu scenu, ubaca i će ono. Mislim, ja pretpostavljam sad jedno. Proti, znaš ne, odlučujem ja o tome sigurno. Gledaj malo da... Ja da odlučujem, sad bi već se vrtelo 24 časa na bimovima. Na plazmama. Brate, provodi malo vrijeme, izađi malo tamo iz kuće, razumiješ? Provodi malo, gledaj da što manje budeš u situaciji da razmišljaš o tome, da ih gledaš, da razumiješ? Ma gledam, pa neću sad ni da uđem u kuću. Ođeš, ođe, okupa, kulijana, šetnica, lagana, ođe malo drugačija energija. Ja bi ga malo terao, ja bi ga malo terao da gleda, jer bi mu se brže. Ali ne znam reakcije njegove posle ne tuče glavama. Povrijeđivalo bi ga više, Marko, bi rekao. Pa jeste, ali što te više povređuje, preće da ti se... Obriši, ovdje imaš sve pecke od kape. Znaš, ona sad, ona je pričala kao ja bi se pomirila s njim, ovo bi, ono bi. Vidi, on je tu i on je kontao šta ona radi, da manipuliše i ovome terenu. Vidi, ona je tom svojom pričom završila sebi posao. Još da je on prišao malo njoj, ovaj bi brže reagovao. I sećate li se, ja do duše ne znam da li sam ovdje ili sam na intervju rekao, Filipu caru Dalila nije interesantna toliko bez Dejana, jer on ima taj bolesnu želju za takmičenjem. Razumeš? Kao, do duše svi imaju. Ostatak, nije to njegov. Ostatak, mogućnost jednu. Da će se oni pomiriti do kraja. Ko? Ima li te mogućnosti? Ko? Oni da... O, ima mogućnosti, mogu da se i pobija. Ne ti pričam, ja znam da nećeš. Evo, ja vjerujem da nećeš. Kako? Ja vjerujem. Ja vjerujem da se... da ja neću napraviti nekom stranje, ali ja vjerujem. Ja ne znam. Da. A ostavljamo mogućnosti. No, ima mogućnosti. Znaš, to ti pričam. Ima mogućnosti. Ja mogu da portiram da sam ja najbolji na svijetu. Jesam li ili nisam? No da, sve je nepredvidivo, ne možeš ti ni... Nema ničemu garancije. Možemo da tvrdimo sada, vrijeme. Nema ničemu garancije. I za mene, i za sebe. Pre bi se na silu smuvao s nekom, nego se pomirio sa Dalilom. Znaš, mi možemo da verujemo samo u to da sigurnosti nema nigde, druže, pa možda padne plafon, pa nas poubija, pa ništa ne bude odrijali. Sada vremu više mogućnosti, razumiješ i... Znaš, uvek, pa da, naravno, za sve postoji mogućnost. Ne postoji stvar na ovom svetu za koju ne postoji mogućnost. Znaš, to nije... Mogućnost je jedno. Kad sam ja probio pitanje, ko zna šta ću ja do kraja sve razumiješ? Neće nešto. Kiksat, nešto. Ne znam, nije. Sjeti dekove sunce, ali ti jedan žar. Što mi je li oči? Sjeti. Sjeti, sjeti pisao. Tako da, pusti. Sjeti pisao za... Razumeš, to ti je... Ne bi, na primjer, trebalo, nema, ali što... Naravno da... Mat! Jedino sebi, ako hoće da skoči u stomak i da se sebi... Da se... Ne znam, brate... To je ono što ja kažem.